prvo da kažem da mi je drago da vidim da je interesovanje ljudi veliko za meru 7 u okviru IPAR programa. To znači da mnogi od njih žele da se bave turizmom, neki od njih žele da stvore dodatnu zaradu, što je sasvim u redu. Ono što čeka Pirot, iako smo se podosta razvili u poslednjim godinama, jeste proširenje turističkih kapaciteta. Međutim, to je, sa druge strane, jedna stvar gde treba biti veoma oprezan. Ja sam to i hteo skupu da kažem koliko je važno zapravo da se bavimo održivim turizmom, da održivi turizam smatramo granom privrede koja na minimalni način utiče na životnu sredinu i na lokalnu kulturu. Dakle, mi ćemo da koristimo resurse životne sredine, koji su glavni za ruralni turizam, ali sa druge strane, nikako ne želimo da narušimo bilo koji ekološki ili biološki proces u toj životnoj sredini. Sa druge strane, želimo da očuvamo kulturnu baštinu i identitet domaćina i da to bude jedan takođe od važnih razvoja, važnih činilaca tog ruralnog turizma i kao treću stvar da naglasim jednu turističku saradnju koja treba da se stvori ovde i da da, da kažem, finansijsku, odnosno ekonomsku izvesnost ljudima koji se bave ruralnim turizmom, održivim ruralnim turizmom. I naravno, zadovoljstvo turista koji će steći novo iskustvo kod nas i želite da se vrate. Mi smo, ponavljam, ozbiljne rezultate postigli kod nas u ruralnom turizmu. Ova godina situacija sa COVID-om to svedoči, ali mislim da je pred nama jedan novi nivo i ovim putem želim da poželim sreću svima onima koji konkurišu i njihov uspeh će biti i uspeh grada, jer održivi turizam podrazumeva aktivno učešće svih zainteresovanih strana, a kada govorimo o političkoj podršci, ona nikako neće izostati što se tiče Pirota. Mislim da pre IPARD-a možemo da pomognemo sami sebi, a to je da nijedan javni poziv, pa ni IPARD, ne smatramo raketnom naukom, da se tako izrazim, da podignemo kapacitet onih koji žele subvencije da zaista i konkurišu na tim programima, da podignemo kapacitet konsultanata koji mogu da im pomognu ovde, stručnih ljudi, što iz poljoprivredne stručne službe, što iz gradske uprave, što iz udruženja građana. A sa druge strane, smatram da svaka sredstva koja se ulože ovde mogu da se utrostruče u vrlo kratkom periodu, ukoliko se ona koriste pre svega na zakonom predviđen način, a sa druge strane i mnogo zavisi od kreativnosti onih koji budu dobili sredstva. Sve su ovo individualni biznis planovi. Kako ih budu realizovali, tako ćemo i proći. Ali nadam se sveukupnom napretku turizma uz pomoć turističke organizacije grada i uz pomoć države, naravno. Jer IPARD fondovi nisu samo fondovi Evropske unije, tu se delom koristi, jel tako, i budžetska republička kasa.